Zadrugari su zabrinuti. Slađe Lazić, Miljana Popović i Nenad Lazić Neca su razgovarali o sinoćnom ponašanju Ane Ćurčić. Tom prilikom je Neca otkrio da Zorici nikad nije bilo gore na zdravstvenom planu i za to direktno tužio Anu. Joj, šta sam rekla sinoć Ani, onako pijena. Ženo, ne znam da li si bila na porodičnom sastanku, šta ovaj dečak zbog tebe preživljava. Ovo je bukvalno maltretiranje, šta njemu izgovario, rekla je Miljana. Ja sam juče prošla sa Zolom, Ana i Zoka su vikale jedna na drugu, rekla je Slađa. Zato mi se breznula, zato što sam hteo da ispustim loptu. Vidi se da je pukla, ona se posveđa za celom kućom i šista mira. Sanja je najdobrenomernija devojka prišla, ona je od toga napravila haos, rekao je Neca. Možeš da se brecaš ako hoćeš da se sklone u tebe, rekla je Slađa.